Dobar ljudi, evo nas ponovo Maki Gaming i igramo Minecraft i odlučili smo da pravim kuću. Ovdje mi je bio crafting, ovdje je bio chest, ovdje je bila pećka i ovdje je bio craft. I tu je meni pećina, a ja ću sada sve sam to pokupila, idem da napravim kuću, neću da snimam i vidimo se kad napravim kuću. I ljudi, evo napravila sam ovu malu kućicu. Evo pogledajte, tu imamo od kamena, evo krevet, onda evo ga, opet šporet, chest i crafting table. I to tiče ove male kuće. Ne znam što još možemo sve da radimo. Prozore mogu staviti, mogu terasu da napravim. Kako se beše pravi step. Čekaj, sad ću da vidim. Tako. Se beše prave ovako. Da. Dobro, te komade su mi dovoljne. Čekaj, da se popi. Ovdje ću ja da izgledim terasicu. I to ću ovog puta da snimam. Znači... Dobro, 18 mislim da mi je dovoljno. Ne, nije dobro. Ostao mi cijeli jedan red. Čekaj, sad ćemo još da napravimo. Dobro, 9 komada. Valjda je dovoljno. Jer ja više nemam. Mislim da neće da bude dobro. Da li je moguće? Ču majke mi da se ubi. 2 drveta. Još 2. Gdje bož da imamo često još 2, imamo ovakve. Šta da radimo, onda ćemo belo jedno. Dobro. Onda ćemo belo, šta da radimo. Dobro, ovo majke mi malo rotove da iram miško. Čekaj, ovako ćemo probati. Ovo će se rušiti, bre. Meni se pali kuća. Čekaj da probamo ovako kao crno-belo. Dobro, čekaj. Škiram.
Ne, samo po ćoškovima. Samo po ćoškovima ćemo. Dobro, sad ću da napravim još. Znači, 1, 2. Ajde. Imamo 4. Tako i gdje fali? Dobro, ništa mu ne fali. To napravila sam i terasiću. Ti, Čiko, kako ti se sviđa sve ovo? Makar, meni se to mnogo sviđa. Eto, čuli ste šta kaže ovaj moj Čikica iz Minecrafta. Ja znam što imamo da napravimo. Kad smo već ovdje. Moje. Ovo ćemo. Da sednemo ko ljudi. Tako. Sad mi jedna ograda treba. Na jednu treba. Nebitno. 3 bi mi trebale. Ajde da ćemo. Sad imamo tu i sad ću da napravim štočić. Jedan štočić. Ćemo da napravim. Bili smo samo jednu. Samo jednu. Meni treba više od jedne. Sad ćemo da napravimo i drugu čekaj. Imamo tu test. Imamo 14 ovih. Ko smije to? 4 godine. Tako sve ćemo da napravimo. Tako. Ovo je belo. Čekaj, neću belo. Treba mi ovo. Jer imamo crno. Ima. Bravo za nas. Tako. Stačić. I ljudi, to bi bilo sve što se tiče ove epizode. Vidimo u sljedećoj. Bye!